Bravo. Čitanje za jarca. Šta se dešava sa jarcem i julom? O čemu jarac razmišlja? Šta se zgodno dešava? Šta je izazov? Kako se vi nosite sa tim izazovom? I uopšte da vidimo energiju u julu za jarca. Jarac, julska energija, spivanja, emocije, događaje, stanje. Neki možda i dalje rade na usavršavanju neke ideje ili još uvek nikako da se ode na taj odmor ili niste baš zadovoljni nekim preraspodelama koje postoje. Smatrate da nije pravedno. Za neke možda nešto u vezi sa sudskim nekim odlukama da se ne čini ispravno. Koliko je reč o ljubavnim odnosima, prepoznajete da ona druga strana ne daje u posljednje vreme onoliko koliko vam treba. Ali to vam baš ne stvara neki jad na svu sreću. Zato što kažete, pa dobro, nemam ni ja sad možda mnogo energije i meni je potrebno da se malo odmorim, da malo se naspavam, da na bilo koji način se povučem i također razmislim o svemu. Pošto ste to uradili, pretpostavljam, krajem juna ili početkom jula, doći ćete u situaciju da budete vrlo emotivno stabilni i čak da vam bude jasno tačno što želite. Analizirali ste prošlu priču ljubavnu, te neke, pa neka dešavanja koje su bila i kažete, pa dobro, to je bilo to, više nisam čak ni nezadovoljna. Ponovo se budi motivacija da se počne nešto novo, javlja se ambicija i bit će promjena. Ovo bi također moglo za neke da znači i obnavljanje veze. U bliskoj budućnosti dvojka štapova govori o tome da će neki put, dogovor, biti otkazan. Da ne možemo da se nadamo da će biti ispunjeno neki dogovor, jer imamo kašnjenje, frustraciju, partner nekako sad opet neće da pomogne. Šta bi bio savjet? Pa napraviti novi plan. Pregrupiši se i napravi novi plan u vezi sa tom idejom koja nam je trenutno bitna. Motivisani ste, strastveni ste, moguće da za neke pojavljuje se i osoba u znaku. Lava, blizanaca, strelca, ovna, lava, nije važno u kome je znaku, ali energija u julu je vrlo lepa. Osjećat ćete se voljeno, nadahnuto, obasjano, osunčano i imam utisak da vam je libido povišen. Ukoliko ovo nije vaš libido, ono je libido vašeg partnera ili osobe koja je tu u vašoj blizini, ta osoba smatra da se vi pa branite pomalo, da niste baš sasvim otvoreni, možda je to bio prvi utisak. Međutim, karta ljubavnika, karta snage, ja bih rekla da mi već u avgustu imamo jednu vrlo lepu konekciju sa nekim. Ajmo da vidimo o čemu se radi. Prvo ćemo da pogledamo šta je to blokirano, zašto nema pomoći partnera ili šta to treba ponovo da reevaluiramo ili kako to da se ne reevaluiramo. Treba da se samo pregrupišemo. Znači, napravi novi plan, cilj je isti izgleda, ali plan mora da se promeni. Pa da vidimo koji to plan morate da promenite. Ponavljaju se karte. Energija u vezi sa nekim poslovnim stvarima. Postoji nešto što će vas uznemiriti. Naljutit će vas i reći ćete
Ja ovdje uopšte nisam vredovana onako kako bi trebalo. Da li je reč o ljubavi, da li je reč o poslu, ne znam. Ali s obzirom na to da su emocije ovdje baš uzburkane, ja bih rekla da to može biti neki odnos gdje smo mi imali emocije. Ha, to može biti neki partnerski, ljubavni odnos. Međutim, za neke će to ta faza biti vrlo brzo prevaziđena i ćete se vrlo brzo naći u ovom stanju kralja štapova koji je takozvani country gentleman. Voli prirodu, voli decu, voli životinje, voli uživanje, voli sport. Jedan vatreni znak, vatrene osobine. Takođe i velikodušan. Voli da poklanja, voli da usreći druge. Voli da vidi radosti, voli da vidi rast. Vidimo, ko je to? To ste mislim vi, ali vidimo malo preciznije. Vrlo moguće da će neki od vas sresti osobu, neku bivšu ljubav, neku dragu osobu iz prošlosti s kojom ste imali dosta susreta, izlazaka, razmene. To je bila kreativna i pozitivna razmena. Međutim, u tom periodu neko od vas dvoje nije mogao da se opusti, prepusti i iz nekog razloga je ovde kao da se to nije ni rasplamsalo u ljubav onda kada je bilo. To je možda bilo neko prijateljstvo, to može biti neki saradnik. Ja ne mislim da je ovde bilo mnogo strasti. Znači, srećete osobu, kako god, srećete osobu koju znate od ranije ili vas podsjeća na nekoga, pa od početka imate taj neki osjećaj, ej, kao da se dugo znamo. Može biti i to. Malo ćete se braniti, tu osoba će vidjeti da se vi malo branite. Ali karta ljubavnika i karta snage meni govore o početku nečeg vrlo lepog. Ajde da vidimo kad je sama ispala šta je. Evo ponovo ispada ista karta. Trojka novčića naopako. Može da znači da ne stižu priznanja, da kasne, da naše vrednosti nisu prepoznate, naše veštine, raskid neki ugovora, prosječan posao, manjak energije. Treba naučiti nešto novo. Za neke ovo ima veze sa poslom ili nekim sličnim ambicijama. Imam utisak da oni koji su koncentrisani na posao trenutno, tu je neki zastoj i treba ga prihvatiti, nije ništa strašno. Devetka kupa naopako i The Tower naopako kažu da zapravo se ništa loše neće desiti, da je to trenutna takva neka nivelacija energije u kojoj možda ljudi ne prepoznaju našu vrednost, ali mi je zaista imamo i mi smo ovde vrlo izbalansirani na svaki način. Pritom imat ćete snagu, ova energija velike arkane osme karte upravo govori o tome da se snaga nije snaga u sili, nego je snaga u nežnosti. Ova žena pokorava, ona zapravo mazi ovog lava. Ona mazi lava i on se ponaša ovde kao neko psetance. Spustio je rep, rep mu je između nogu, znači da je pokoran. Dakle, ako želite da ostvarite neku dominaciju, pravednu dominaciju, da budete poštovani, da se izborite za ono što želite, imam utisak da to možete samo tako, mudrošću i nežnošću, i da ćete na taj način izbeći tu neku moguću, da kažem, nevolju koju vi možda negde sumnjate, za koju sumnjate da bi mogla da se pojavi. Ali ja mislim da su vam karte veoma lepe. Ajmo da vidimo ljubavnike. Vi se nadate da ćete uspeti da prevaziđete tu neku nesaradnju, neizbalansiranost, da će se skala neka pravde uravnotežiti. Da vidimo. Ljubavnici uvek govore o tome, o nekom izboru svesnom kojim pravimo kada želimo da više aspekata našeg bića bude zadovoljno. Či to nije odnos, ako je reč o ljubavnom odnosu, to nije odnos u kome mi samo imamo odličan seks.
i ništa drugo. Ne, to je odnos u kome je nama sve dobro, sve nam je dobro, nešto je odlično, nešto je vrhunski, a nešto je baš dobro. Nema nečeg da kažemo, ja, ovo je strašno, ovo teško je, ne. Je sve fino, skladno, lepo, a ovo su dvoje ljudi koji su se našli i prepoznali jer su slični. Ili se dopunjavaju. U vezi sa tim, malo ćemo morati da vagamo, ali presudit će osjećaj da ovdje imamo bliskost, spontanost, da možemo da delimo iste vrednosti, pričamo o istim filmovima, muzici, da volimo slične stvari, da cenimo ono što je slično. Na taj način ćemo prevazići svaku emotivnu buru. Znači, to bi bila mudrost u ovom mjesecu. To bi bila neka mudrost u ovom mjesecu. Ajmo da vidimo šta bi nam rekao šamanski tarot za jarca u julu. Integracija. Promjene. I rastinje. Dobro, ovo su lepe karte. Znači, integrisat ćemo šta? Pa vi ćete ovdje svakom slučaju biti u balansu. To je neka ta integracija iskustva, znanja, mudrosti. To nas dovodi do promjena, jer u avgustu zaista stižu neke lepe promjene na ljubavnom planu. I to nam sve naravno samo donosi napredak i rastenje. I da čujemo šta bi šakra karte mogle da nam kažu, na šta da obratite pažnju ili čemu je snaga sada, na šta bi trebalo jarac da obrati pažnju, koji su suptilni znaci. Life purpose. Pa lepo, za neki će se jedna od životnih svrha, valjda nikada imamo samo jednu, ostvariti u ovom mjesecu. Doći ćete do neke važne istine i reći ćete, ja sam u ovaj život došla da bih ostvarila to i to, između ostalog. I to je moja životna svrha. Možda je nečija životna svrha u ovom trenutku da spozna šta je ljubav. Ili će se desiti neka veoma, veoma bitna stvar. Afirmacija kaže, ja sam u božanskom skladu i živim svoju životnu svrhu. Šta kaže ovako? Naše je pravo po rođenju da hodamo svojim putem sa svrhom i sada je vreme za tebe da manifestuješ ovaj put u realnost. Šta je svrha tvog života, možda se pitaš? Ako svi sijamo, kaže, i sijavamo božansku ljubav univerzuma, onda smo ovdje da pokažemo ljubav i da je pretočimo u realnost. Onda bi trebalo osjetiti da je tvoja životna svrha da radiš ono što voliš i da to deliš sa svetom. Uzmi nekoliko trenutaka i pitaj sebe šta želiš da radiš, šta tvom srcu donosi radost. Ponekad se plašimo otpora, da nećemo dobiti to što želimo, će biti odbijeni, da nećemo imati dovoljno novca. Neki se čak plaši uspeha. Strah je prirodan deo procesa izlaska iz zone komfora i često se stvara onda kada sebe uzdržavaš od nečega. Ali ako čekaš da strah nestane prije nego što počneš da radiš ono što voliš, mogao bi da čekaš zauvijek. Ima nečeg u onoj staroj izjavi, osjeti strah i ipak uradi. Znači, plašiš se, ali ipak to uradi. Vreme je za tebe da počneš da igraš svoju životnu svrhu i da sijaš svoje svetlo ovim svetom. Kada slušaš svoje srce i počneš da gajiš i zalivaš seme koje se traži da bi krenuo ka svom putu, čuda se dešavaju. Neočekivana vrata se otvaraju i mogućnosti koje nikada nisi mogla da zamisliš dolaze. Kada odlučiš da živiš svoju životnu svrhu i da hodaš svojim putem, univerzum je ovdje da te sretne. Sa druge strane te sreće, a univerzum obiljem svojih milosti i blagoslova. Ova karta također indicira da upravo možda hodate svojim životnim putem. Neće ovo biti lako, ali ipak drži se toga, raduj se i jaši na talasu.
Lepo.